večeras. U ovakvim momentima uvijek čekaš da ja progovorim, a ja kažem mašala sofrežu. Imate specifično puno krava u odnosu na ostala sela po Bosni i Hercegovini. Kod vas štale uzidane uz kuće i sa fasadama i sa prozorima. Da, ne bi se rekla da je štala. Ovo se zove ljubav. Ovo je šljiva inače. Ovo se zove ljubav. Samo oras i šljive. I sirup. Po receptu tvom što pide. Jo. I havarom.